Ovde, znači, tačno uprkno rektalno treba da je pogodiš. Pozdrav, svete! Dobrodošli u Ark sa Amacolom, kraljem mesečnih mena, plime i oseke. Gospodarom univerzuma, prc! LM sinovi, u današnjoj epizodi... Ponovo sam sa šniclem i sa Rudijem. Ćao, momci. Ćao. Ja, ćao. E, tako lepo kako ste se kulturno javili. I danas te imamo šta, šnicla? Danas imamo na meniju jednu kraketušu. Žablje batake. Žablje bataci! I dve svinč, i dva svinčeta. Če postanemo Kinezi. Yeah. Daj ga vamo da ga ispandlujemo. Gde će da ga šoramo? Unutra. Unutra? Oho! Tiže. Jesu sve životinje jedna. Na pasiv? Je, ja da molio bi. Jeste, na bože ovde iznad metalno odma. Da se udari bolje će se onesvesti žaba. Dobar, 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 dobar. Gde žaba? Evo je na meni. O bože, nema veze. O bože. Nekim slučajem. Neki bug nešto se dešao. Sad će da ode žaba! Pala! Udri, udri, udri! Loviću, nemoj kuću, loviću. Čekaj, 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 čekaj. Neki bug. Da, verova, je tako. Dođi vamo žabo. Sad ću te bocne malo. Glop! Ajde, pika. Šta je žabo? E ti dobro. Opet neki bugić. Nije, dobro, dobro je, ne mrdaj se ništa. Ne mrdam više niko. Dok je ne klepite. Sad će da ju šprengujemo ko ništa. Nego nećemo da je ubijemo, malo je krvavo. Koji je level? 150! Bravo, bravo, svaki čas. Pa naravno. Pa nije ti to krv, to su ti strelice. Izvini, pogrešno. Evo ga, gotovo. Ništa, tvarim ja sa narkoticima. A vrati bre ove djavole. Ako nađem koje svinče, odmah donesem. Može, može. Mi će da pazimo na ovu žabu. Treba da je... Gle ovo, ej. Gde ste? Evo, evo Rex na meniju. Vidi ovo. Alo žabo, jel vidiš prstići? Alo žabo, si oslepila, ona oslepila, ne vidi ništa, vidi. Alo žabo. Zamračila skroz, prah pao na oči. Jeste. Viš kak blinka, skroz je drogirana, napucala se ko... O bože, mala žabica. Vidi. Dobro, znači mi sad čekamo šnicu da donese pravi mit. Evo je dreket sad, to mi treba. Evo, klepam jednoga Rexa. Odlično. Tu odmah ispod naše baze. Pogledaj kako sam stao jebeno, Rudi, dođi da vidiš, majke. Dajde, vidim, dajde, vidim. Dođi, ovde sam na čošku, na ivici, kod stubova. Provali kako sam stao, koja je sreća, vidi. Na jednoj nozi. Ujebate. E. Ako ti sad puknem šakom u guzi, to ćeš pati. Švekerica! Naravno da ću da padnem. Odlično. Evo, prajma. Daj da probam, a? Aha. Ajde. Nisi pao. Nisam. Nisi me zakačio iz doba. E, Rudi, nema ti ništa, brale, nema ništa. Eee. Ti je fora. E, dimo kako je žaba sa... torporom. O, pada malo torpora, a evo sad ćemo da je... Dižem. Napujdamo sa narkotici i sve će da bude u redu. Odlično. Znači, žaba i koliko? Jedna, dve fiomije i to je to. To da toliko da imamo za dreket za one kompostinove. Može, može, može. Sviđa mi se ta ideja i to baš veoma. Za to ćemo morat bubu da klepimo. A ja znam slučajno gde su bube. Pa tu su dole u pećini, odmah dole ispod, e, tu su. Evo ga. A, idi na drop all. E, znaš. Onda ne moraš. Onda nam ne trebaju kopno zbinovi ako budemo imali bubu. 5 levela sam dobio. Dobro, e, znači pure, samo pure. Prime da joj stavljam, jeli? Da, da, prime, prime. I 20 će... ovih na kraj, to je normalno. Onda ćemo ovak... Sve pojela, ne, pojela je sam prime, jebote, nema više prime-a. Stavi Uba. Obično, odmah. Nek jede obično. Pojela je sav pravi meat. I sad traži... Onda ćemo ovak, dve fiomije i dve bube. E, mi bi mogli... A u ledenjara. Ledenjara. Pa diži onaj džavo.
A gde su nam ovi đavoli? Daj bre da skuvamo malo mesa, čoveče. Da ispečemo malo, pa mesa da ispečemo. Daj drva, imamo drva nekih, nemamo. Šta ima u ovoj mojoj kućici ovde bez veze? Ništa. Ima drva, ima drva. Nema tu unutra krepa, nema. Ko je to krepa? Paga, krepa ni paga. Diže Prime. Može. Taming effectiveness 99,6%, odlično. Prime-a više nema, sve je pojela što smo bacili. Stiže, stiže. Daj, drop all odmah. Dobro. Dobro, vratili smo se nazad. Ima 5 prime itova i ovo za 15 minuta će tek da... U stvari ima više, rekao su 5. Više si ti dodao. Ne moraš više da ideš, je znaš? Ko? Pa mislim da neće trebati sad, nemoj ni da ideš, zato što će se pokvari ako doneseš ranije. O, dobro. Ne, nek se kvari, trebamo je trulog mesa, ima tam bobica, pa moramo narkotike napraviti. Pa dobro, ali prime it što da se kvari, ono. Mislim kako hoćete, ajde. Nebitno. Ma ima prime, čovječe, obronta ovde na sve strane. Pa zato ti kažem da ne treba sad uopšte da donosiš ništa, jer 15 minuta traje ovaj prime što smo bacili. Dobro, izubijat ću par brontova, kuš za pripremu. Da, ali tek za 10 minuta izudari. Pa nije bitno. Izubijam ga da je krvav, kuš. Da, da, da. Za pripremu, poslije ga sam klepem. Može. Ovo meso će da se peče malo, pošto definitivno mesa nemamo. Dime li imamo još drveta ovde? Ne. Idemo ovde. Ja što smo siromašni, ej bre! Daj mi, šta me zna? Ja, nabila mi se ovaj Behemond Gate u ovoj đavo, ne mogu tu više. Nemamo spark powdera, frižideri nam se sjebali skroz. Nemamo niš, imamo posla ko žuti danas. Da. Užas! Ništa, jedan od vas nek sjede sam na ankel, nek pobere ovo prvo kamenje tu oko baze. Da ima i nek uzme kamen iz spark i napravi ovoga... Hajde uzmi tu šta ima, ima samo jedan prime, čini mi se. Pa ubaci. Imaš narkotičkih strelica i toga. Ne treba mi to, imam ja. Ne, pa ne trebaju mi narkostrelice, ne treba mi ništa to. Nego da li ovo meso da stavimo negde da se kvari, majko mu, a? Stavi, da, negde, nije bitno gdje. Ali nemamo gde, o tome se radi, nemamo ormara, nemamo ništa. Kako nemamo? Imaš ormara, dva prazna kod mene u kući. Dva prazna, koja su to dva? Obični ormar samo, samo zbubaj na uči. Da, ali koja su, čekaj da imam. U ovom mom dijelu, u sredini, dolje. Ja sam u donjem dijelu gdje su peći, tu. Pa da, imaš tu, gled, 4 imaš komade, ja mislim, 3 komade, koliko? 3-4 komade. Ja sam jedan napravio danas i evo sad je taj jedan pun. Evo, jedan lijep pekarno. Čekaj, ovako ćemo da bacimo hajda, treba će nam hajda, neću hajda bacam. I treba će nam ovaj đavo. Dobro. Damage ptice je već 128. Koliko je? 128. Na kurcu te nosam! E, dobre, dobre. Žaba nam je prešla pola taminga. Prešla je pola taminga. Evo stiže još prima. Neće trebati više prima. Ima više nego dovoljno. Samo ti to ubaci. O bož. Ovde negdje imamo i dabar. Ja čuš me sedište. Pa dobro, sedlo za ovog đavola. Dobro, nije hitno, bitno da imamo žabu. Da. Tiže. Bitno sedlo da napravimo, kako nije bitno. E, ajde da napravimo 2-3 ormara da stavimo meso da se kvari. Ne vredi. Imaš vani tamo ormare, ej. Čekaj da im vredi.
A ne, srušio nema, si ih, sorry. Ne, srušio je kada je Beckham stavljao. Ne, ne, nisam skužio. Okej, okay, sve, sve u redu. Idem ja da nađem svinče. Ajde. On jede Međuberi, beše. Po svinji. Nema, Bobanje, zajeban, čekaj da postavim ove, gdje da stavimo ova dva ormara? Čekaj, Rudi, čekaj. Pa stavi ih tu negdje u svoju bazu. A nemam gdje, moja baza je niska. Onda stavi tamo pokraj... Možeš tu vani samo stavi pokraj ovoga... Stavit ću ovdje, bre, gotovo. Kokošarnika. Ovdje ću... E, dobro, jebati svinče, srušiti gotovo. Nemoj tu, tu ću ja zidat, ej. Pa dobro, bre. A to je privremeno tu. Samo. A samo tu stavi, ajde. Tako, odlično, super. Ubilo se što je odlično, nema veze. Moram ove gluposti koje mi ne trebaju da... Dobre, užaj drugu. Može. Daj, kontroliraj žabu tamo da nije pokvario se Prime. Nije se pokvario Prime, nema da brineš ništa. 15 minuta je bilo ovaj... 15 minuta je bilo da može da izdrži, tako da imamo se... jedno paće ovdje. Ankela. E, dobro. Dilo. Još jedan ankelo. Sad ćemo da vidimo šta je sa žabicom. Tičurina. Da, još jedan ugriz i to je to. Nema gde su sad te svinje? Evo ih. Nema. E, si donao ti Fiomiju, nisi? Je, je. Je, evo stiže druga. Gde? Već si oborio to. Evo, evo sad ćeš imati ljubavni par. Nemo više, ovaj, moraš otići po bobice. Po bobiću, ja, imam ja 100 komada kod sebe, neće im trebati onda toliko. Onda dobro. Evo ja dođem sad. Ne treba više od 100 komada, nema šanse da im pokutim. I ode ja po flint sa ankelom i kamen. Odlično. Sad će da imamo svako Fiomiju jednu, trebali smo 3 Fiomije i onda da idemo po serveru sa Fiomijama. E, ti mi sve na 3. Jebi ga. Baš mora sve na 3. A dobro, ajde, bit će ovo će da bude na 2, ajde. Može, ali pošteno. Pošteno, može. Molim lepo, hvala lepo. Ajde. E, čekaj da je puknem ja jednom. Pusti ovu meni. Ajde. Ovdje, znači, tačno prkno rektalno treba da je pogodiš. Dođi da vidiš. Dođi da vidiš, znači, tačno ovdje. I onda će ona odmah će padne u vesos. Ne valja tu, vidi, vidi, ne, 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 krio si, nije tu dobro, vidi, ovako se to rješava. Ti ćeš cevku da nabiješ unutra. E, vidiš? Da. Točno ispod repa. Rudi do optike, Rudi. Lezi dole, kravo jedna. A nije krava kad je svinja. Dobro, meni je to isti đavo. Viš što je debelo meso, ne možeš da je pogodiš, ne možeš ništa joj se desi. So, evo ga, evo, evo ga, moj udarac je bio kako pade majke ga, e, sad nam treba još narkotici, ček da donesemo odavde, iz kuće imamo. Žaba je gotova, uzmi žabe narkotike slobodno, ona ja grizi, amen. Ja ovde po kamen i flint. Uzet ću ja ove narkotike ovde. Skoro su mi okej. Žabice. Tako je jedi, vidi 200 komada. Ovo jede ko blesavi, omnom ko zvinče. Šta kaže žabica? Daj, daj, ček, jel ćemo ići s kvecom, Micla? Neka, ajde budem ja. Ajde, odite vi, ja ću ove tri da završim, evo, žaba je gotova. Aj, može, ajde, evo, ja može. Ja ću završiti moje dve Fiomije, vi pičite tamo po to. Može, ajde, ti ovako snimaš. Pa da. Imamo svega, nije problem. Još to volim ove teretnjake. Iš, milina. Da, lepo se žderu, lepo se žderu ove dve, ove već na pola. Da. Ljudi, mi imamo koju hranilicu negdje u gledu? Ne, nemamo, nemamo nijednu to hranilicu, morat napraviti. To moramo da stavimo. Nemamo hranilicu nijednu. Nemoj da me pratiš bo žabom utavo, gde ćeš mi, gde ćeš mi. Šta nam treba za sedlo za žabu da vidim baš? Ovaj ankila nije blizu onog, mi smo prije imali. Crafting, sad će da vidimo. Budemo ga mi uštelovat. Šta? Vidio čoveče gdje su došli ovi paukovi. Nemam cementing paste, jer imamo cementing paste u bazi. Imaš. Gde? Ako je šta ostalo pošto sam napravio
hrpu zidova i svega. Dobro, gde je ostao cement i krist? Ovi pauci su dosadni. Dobro. Jel' kod tebe u bazi dole, u donjem delu, a? Da, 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 u smiti ovde vidi. Aha. Smiti, okej. Cementing paste, ima cementing paste koliko hoćeš, dobro. Fiber. Gle koliko ima tu ovih, nema joj boli pusti. Beglaj, ajde. Evo, ne mogu. Znači, ne možeš, 30, znači 10 pun. Idemo nazad. Evo ga i sedlo za našu dragu gospođu žabicu. Sad ćemo da je osedlamo. Jesi je poljubio guzicu. A nisam, sad ću joj počešem s ovaj, s ovu pušku. Ček da im samo. Gledamo ove dve naše fiomice prvo kako napreduju. Gde je žaba? Dođi vamo žabo. Stani mirno! Pa ga sedlo. Okej, okay, na žabi sad, sa žabom možda skakućemo, odlično. Jao, vidiš to lepa žabica, a? Žabu će parkiramo ovde, iza kuće. Da, vi da, samo to nije bitno gdje. Dobro. Ovo je argentavis da se malo preparkira ovde. Bude neki imaš redno. I bobice odmah za svinje. Imaju svinje dovoljno bobice. Neću baš nešto mnogo da se... ovaj... Ovo ima 62. U stvari treba će. Ova će, ovo je gotovo, ova će da... da se tema. Evo ga. Imaš kamen na rulju, baci. Što još jedeš, Fiomio glupa? Dobre. E sad imamo za Fiomija sedlo. Pa jedno ti treba, ne trebaš dva. Pa dobro. Možeš ih odmah tamo staviti u, među one kokoši. Aha, samo da im šta se... Hide fiber wood. Šta je to ništa? Hide... imaš drvete tu u ankelu. Imaš fiber... tača u ankelu. Wood, imam sve ovdje. Treba. Ima nešto i metala, pa to ćemo staviti pržiti. Ima, ima svega, imamo bre čeč. Da, to smo bre u fullu bre, najjači smo bre u naše selo. Da. Znači, temovala se žaba, temovala se jedna fiomija i sad se temuje druga i to je to. Brzi smo, nema šta. Nema čoveče, vidi se ko je gazda u ovo selo. Čekaj da vidimo. Ništa se... Kad sam ja glavni u selu. Da, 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 jedi bobici, bobnem ti ga. E, tako, ovak ne bi dalje širio ovaj metalni dio, to bi bilo to. Dobro. Sad samo zidovi, učemo zidove. Šta ste rekli, gde imaju bobice? U ankelu. Nešto mi je za Štekanović. Da, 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 lag je bio neki izgleda. A tu nestane još jedan temelj, jel? E, stane, ali nisam namjerno, ostavit ću to za kasnije, kuš. Bitno mi je samo da ovo tu napravim. Mislim da nikad manji svinjac nismo imali. Da, stvarno. Dobro. Ono pre je bilo ludilo koliko svinja smo imali, svega. Bili smo pravi farmeri, pogledaj sad na šta ličimo. Tako, ajmo sad ovo. Ma dobro, zadnji put je bilo užasan frame drop kad smo imali da, da, da. Bazu. Mora da se pazi na to sad, ovog puta ne vredi. E, vidi pa ne, fora! Ne. Gledaj ovo, šnicla. Sedneš na ankila, ovo. Gledaj sad. Skočiš sa ankila i na krov. A? E, si vidio, Rudi? Nisam, nisam. Dođi, sedi na ankila i skoči sa njega. Sedi i skoči. Hahahaha, dobra fora, a? A? Znači, ovako. Još ti ste tvoje male nogice. E, daj da uzemo malo mesa da jedemo nešto. Znači, čekamo ovu fiomiju da se popi malo vode. Evo, sad će ona. Da, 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 da. Odlično, pa super smo uspeli, znači uspeli smo, temamo žabu i dve fiomije.
I to je to. Ovo kvecala smo te imali offline. To nismo snimili, ili tako? Tako je. Ali nema veze, snimit ćemo kad budemo te imali drugo, pošto će vam verovatno trebati još neki. Vidiš, na ovo kvecala, šnica. Kad bi imali platformu, sad da je neko veći level, da se napravi platforma i kavez, i onda možda te imaš ove nove ptičice, recimo, pošto je onako baš malo teško, da kažemo. Da, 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 to ćemo napraviti čim neko da bude level, kuš. Da. Uglavnom, sinovi moji moćni rangeri, to bi bilo sve za ovu epizodu. Ako vam se video svidio, lajkujte, ako nije, ne radite ništa. Palac na dole, nije dugme za dalo, odi, ljube vas, macola, Rudi, šnicela. Ćao, čao. Adio. Ćao. Če da mahneš ti, Rudi. Prolaziš pored mene, ne mašeš. Evo, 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 mašem. Tako je. Maš mu je, maš. Ej, čao, čao.